Idemo sada do jednog divnog, lepog mladića koji je prošao Golgotu, ali uspeva da pobedi. Jel imamo na video, vezi Marka? Marko, dobro jutro. Morala sam da dam kompliment. To je bila, kad smo obrađivali slike, svi su rekli kako je lep. I eto, samo da prenesem. Kako ste? Kako se osjećate? I šta radite ovih dana? Ovih dana odmaram. Ne, idem na vežbe, trenutno odmaram. Sam imao jednu operaciju, pa da napravim malu pauzu. Ton problematičan, ali nadam se da će se tokom razgovora popraviti. Ako se ne popravi, mi ćemo vas zvati ponovo. Ne odustajemo od vas, kao što vi niste odustali od sebe. Kao vrlo mlad momak doživeli ste ono čega se svi plaše, ili tako? Jedan skok u vodu je u stvari promenio vaš život. Objasnite nam šta se desilo. Na reci Savi, u mom mestu u kojem sam živeo, sam u vodu, nisam lepo skočio i prilikom skoka zadobio sam povredu u vratnih prsija. Godina ostajete praktično nepokretni? 16 i pol godina. Imate? 31. novembra. Znači, 15 godina, pola života traje vaša borba da stanete na svoje noge. Kažu da ni lekari u klinici Miroslav Zotović nisu očekivali da ćete uspeti da pomerate ruke. Vi ste uspeli, uspeli ste i da se zaposlite, je li tako? Tako je. I sada se... Međuvremenu... Aha, slušam. Ja mogu da hodam. S pomoći pomagala šetalice između... Dobro, mi sada u stvari molimo Beograđane i sve druge koji nas gledaju da pošalju poruku na 1091 na 3030. To je fondacija Budi human. Bio nam je Aleksandar Šapić, inače jutros gost, i rekli smo da ćemo da se za vas danas založimo kod Beograđana. I sad ono što bih volela da kažemo jeste, gde vi možete u stvari da vežbate? Vi ste u Sokobanjskoj uradili sve što je bilo moguće, je li tako? Tako je, tamo sam bio nekih 6 meseci odmah posle povrede i posle toga sam proveo jedan period, da kažem, u Banji Kanjiži i od tada vežbao sam kući sa roditeljima u pomoć prijatelja, poznanika koji su mi pomagali. A trenutno pronašao sam kliniku u Novom Sadu. I tamo sam bio na vežbama 3 nedelje. Imao sam malu operaciju prstiju na nogama i moram napraviti malu pauzu. Ali i dalje planiram. Da. Koliko vam je novca potrebno? Po terapiji, godišnje, mesečno? Mesečno oko 1000 evra mesečno. 1000 evra mesečno i onda bismo u narednih par meseci ili godina mogli da očekujemo da hodate i bez hodalice. Ja se nadam. Pa vi ste čudo, stvarno. Pošto, ajde da još jednom ponovimo. Dakle, slomili ste vratni pršljen, uspeli ste da pokrenete ruke, sada hodate uz pomoć hodalice i nadamo se da će Bog biti i samostalnih koraka. Dobro, šta radite, Marko? Šta ste po zanimanju? Po zanimanju sam menadžer nabavke i gradilišta. I to radite od kuće uglavnom, jel? Ne, idem u firmu. Idete u firmu, dobro. Jel vas podržavaju kolege? Jel nema, da kažemo, ono, stigme i svega ostalog što je nekad bilo kod ljudi koji su se borili za svoje zdravlje? Nismo uvek razumeli koliko je zdravlje važno. Naravno, ne, sve je okej, podržavaju i kolege i direktor i sve nas podržavaju. Mnogo vam hvala što ste nam se javili. Želimo vam mnogo uspeha u borbi za zdravlje, mnogo uspeha u karijeri. Kada bi zdravi ljudi ili bilo koji ljudi imali makar deo vaše energije i vaše rešenosti, ovaj svet bi bio bolje mesto za život. Marko, mnogo hvala, delimo vaš apel i nadamo se da će svi ljudi razumeti koliko je važno da stanete na noge. Sve najbolje vam želimo. Hvala vam puno i veliki pozdrav za sve.
Hvala vama. I ponovit ćemo mi koliko god puta treba. Marko Stojanović, divan mladi čovek, već 15 godina bori se sa posledicama preloma vratnog prštjena. 1091 na 3030. Ponekad je život u pitanju, trenutno, urgentno, hitno, a ponekad je ceo život u pitanju i zavisi od naše pomoći. Ostanite tu, vraćamo se brzo u studiju.